2, 1, 0. Vi ste na kanalu gospođice Nikol. Danas imamo takmičenje u balskim plesovima. Sada ćemo se šminkati vrlo nežno, jer u našoj kategoriji, u našem uzrastu nije dozvoljeno da budemo preterano našminkane. Znate li šta je fora? Prošli put sam plesala za školu, a sada plešem školu i N klasu. Veoma me je strah, jer u mojoj kategoriji ima 75 ljudi, samo u jednoj kategoriji, a ima ih 2. Da, u drugoj je takođe oko 60 ljudi. Biće vrlo teško, ali mi se ne bojimo izazova, zato krećemo da se sređujemo. Hajde! Eto, deco, spremna sam. Malo sam se našminkala. Mislim da je to sasvim dovoljno. Da biste razumeli, sada je 6 ujutru. Ustala sam nešto posle 5, u 7 već imam frizuru, a nastupam između 9:30 i 10. Deco, pogledajte, još uvek je mrak napolju. Ja sam već spremna za frizuru. Da, i bit će najbolja. Da, naravno. Pogledajte, noć je. Hajde, brže, tamo. Konačno je došla moja frizerka i sada će mi napraviti frizuru i spremna sam za podijum. Iskreno, nikad nisam ustajala tako rano u životu, ali danas je vrlo važan dan za mene. Zdravo, zovem se Tatjana, danas pravim frizuru za Nikol. A tamo, pored mene, pripremaju se druga deca s kojim ću se takmičiti. Oni su naravno sjajni, ali nadam se da ću pobediti. Najveći izazov je zatim oprati glavu nakon svega toga. Frizura je super, ali zatim ode litar šampona. Po osjećaju kao da su mi zalepili metalnu kapu za glavu. Bićeš lepotica. Aha. Ljudi, danas Nikol ima drugo takmičenje i ovaj put mnogo više strepim. Kategorija je mnogo ozbiljnija. Nema više debija. Ima 75 učesnika i ovo takmičenje je mnogo višeg i ozbiljnijeg nivoa od prošlog puta. Zato držite palčeve, šaljite podršku i navijajte za nas. Ovo je najteže takmičenje koje sada može biti. Skoro sam nervozna. Prošli put je pobedila i naravno želimo da pobedi i danas. Iza mene je plesni podijum gde će se sve odigravati. Ovde će se pisati istorija. Pogledajte kakva lepa pletenica, kako mi je napravila, jednostavno sam oduševljena. Ljudi, sada ću vam reći nekoliko činjenica o balskim plesovima. I da li ste znali da haljine sa cirkonima možete nositi tek sa 12 godina? Do tada nije dozvoljeno ni pod kojim okolnostima. Zato ću imati haljinu bez cirkona, jednobojnu. Još jedna zanimljiva činjenica o minđušama. Velike i sjajne minđuše možete nositi sa 12 godina, a inače do tada možete nositi samo male i one koje nisu bleštave. A sada najteži deo za mene. Šminka nije dozvoljena. O tome sam već govorila 2 puta, usput i u ovom videu i prošlom kada sam imala prošlo takmičenje. Rekla sam da se može staviti samo lagana šminka, od 12. godine možete stavljati tamnu i svetlu i tako dalje i tako dalje. Još jedno poslednje pravilo. Imam blok plesne cipele u kojima plešem, treniram i tako dalje. A s 12 godina možete nositi i tanke potpetice. Ukratko ljudi, čekam 12 godina i tada ću biti zvezda. A dok to ne bude, tako je kako je. Ja sam Olja, pratim Nikolinu video seriju već dugo. Ona je najbolja vlogirka koju sam videla na YouTube-u. Zovem se Lena, gledam gospođicu Nikol od samog početka. Veoma mi se svidela, posebno kad je krenula na balske plesove. To mi se veoma dopalo, jer se i ja time bavim. Veoma važan trenutak. Moramo izgrebati našu obuću da se ne bismo klizali po parketu. To se radi posebnom četkom sa iglicama i to se radi ovako. I danas se desila nesreća. Zaboravila sam svoje normalne plesne cipelice za turnir. Bele su boje, zato što smo takve, želimo da budemo u belim cipelama da bismo bile lepe. A sada ću nositi zlatne jer sam svoje zaboravila na treningu. Nadam se da me neće izbaciti iz tima zbog ovoga. Sada grebemo drugu. Ukratko, naš cilj je napraviti čuperke kako bi se na vreme izlizali i počeli klizati tokom plesa. Ali tokom celog plesa neće kliziti. Ljudi, znate li u kom smo redu? Stojimo u redu da plastificiramo naš broj. Nikol danas učestvuje pod brojem 341. Laminiranje broja je veoma važan deo svih takmičenja i Nikol ima svoju tradiciju. Pomažem joj da plastificira broj, a ona se mentalno priprema za takmičenje. Na svakom takmičenju prodaju sve i svašta, sitnice, suvenire. I svaki put se nadam da Nikol neće prići ovde. Već sam se potpuno presvukla u haljinu, sada obuvam čarape i spremna sam da se pripremim i uskoro nastupam.
Moj izgled je spreman. Krenimo. Važan trenutak, kačimo brojčik, imam broj 341, nadam se da će mi doneti sreću. Toliko je veliki da mi jedva stane na leđa. Pozdrav svima, ja sam Katja, ja sam Nikolina instruktorka. Danas imamo drugo takmičenje. Nastupamo u novoj kategoriji N klase s plesom Quick Step. Spremni smo da se predstavimo na dostojanstven način. Za nas neće biti lako, jer se u prvom delu takmičenja prijavilo 500 ljudi, ali spremni smo za nastup. Verujem da će Nikol pobediti i dostojno se predstaviti. Došlo je vreme za zagrevanje i Nikol sada počinje sa zagrevanjem pre takmičenja. Zagrevanje je veoma važno u svakom sportu. Od toga će zavisiti koliko će biti spremna i za samo takmičenje. Ukratko ljudi, još jedan problem. Izgubila sam potpeticu petu. Znate kako se to kaže, poteralo me. Sada imam cipelicu sa rupom, ali nadam se da mi to neće smetati da pobedim. Tehnički sudija takmičenja Juri Zvijanov, grad Kijev. Dame i gospodo, glavni sudija takmičenja Dmitro Grinčak, grad Kijev. Prošla sam u četvrtfinale, a sada sam odigrala valcer i strepim da li ću proći u polufinale. Ljudi, napišite u komentarima šta mislite. Mislite li da ću uspeti da se plasiram u finale? Ura, u polufinalu sam, ostalo je još malo. Sada svi nastupaju u drugoj kategoriji škola. U toj kategoriji nastupit ću jednom, a zatim ću gledati da li sam prošla u finale ili ne. Nikol je već u četvrtfinalu, još 2 koraka do polufinala. Ako prođe, plasirat će se u zlatno finale i borit će se za prvo mesto. Za zlato! Pripremam se za finale, vežbamo baš ovde. Takvo uzbuđenje dešavaju se na ovim takmičenjima. Toliko devojčica želi pobedu, a pobednica će biti samo jedna. Jeste li videli oči instruktora koje prolaze kroz sve emocije, a roditelji skoro padaju u nesvest? Dakle, borimo se do kraja i mi ćemo pobediti.
Ukratko ljudi, desilo se nešto. U jednoj od kategorija nisam prošla u finale i osvojila sam 9. mesto. Malo sam promašila muziku i zato nisam prošla. Pa ništa strašno, ponekad pobeđuješ, ponekad gubiš. Ovo će biti dobar nauk za mene i sledeći put ćemo pobediti. Ljudi, ali imamo samo još jednu kategoriju i čekamo objavu rezultata. Tako da možda još nije sve izgubljeno i možda ćemo osvojiti neku nagradu. Danas je Nikola osvojila 9. mesto, to je od 52 učesnice. To je bio naš prvi put u ovoj kategoriji. Plesali smo valser malo izvan ritma, ali sledeći put ćemo se pripremiti za finale. Da li je tako, Nikola? Aha. Učesnica pod brojem 341. Ovaj put sam pripremila slatko iznenađenje za instruktor. Hvala ti najlepše, ti si sjajna. Potrudi se više, u redu? Ljudi, kao što smo i očekivali, osvojila sam prvo mesto u drugoj kategoriji. I ne samo prvo mesto, već i najbolji rezultat. Osvojila sam najviše bodova. Tako sam srećna jer sam bila tužna što nisam prošla u prvoj kategoriji. A onda ovakav poklon. Prvo mesto, zlatna medalja i najbolji rezultat. 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu gospođice Nikol. Hvala što ste ogledali ovaj video do kraja i ne zaboravite da ostavite like. Vidimo se na novogodišnjem balu. Doviđenja!